pivo. Kupimo što treba, nije problem da uradimo neki dobro igranosti i tako dalje. To je što se tiče toga. A u vezi kanalizacije, vi ste u Obrenovac i C ušli u projekat, mi smo ugovor potpisali, sada se projektuje kanalizacija. Ne znam koliko treba vremena za projektovanje od kog do kog, ali računajte do kraja godine počinje kanalizacija, eventualno početkom sledeće godine. Znači radimo 13 km kanalizacije, radimo postrojenje za